I dobar dan, dobrodošli u novi klip. Radimo nastavak. Menjat ćemo display na A71 modelima koji su slomljeni. Display koji budemo skinuli, odlučio sam, njih ćemo prodati ljudima koji bi odradili reparaciju ili ljudima kojima treba da izvade podatke. Ima takvih ljudi, dobar majstor će srediti display za nekih 10-ak eura, tako da će moći da ga proda kasnije kao original za 80-90 eura. Meni to ne treba, iskreno. Nemam toliko vremena, a uverio sam se su ovi display kvalitetniji, bezbroj puta ugrađivao sam. Tako da ostanite uz video i vidimo se na kraju pa ćemo objasniti šta ćemo dalje. Kao što vidite u ovom videu će nam biti potrebno nešto od alata. Osnovno, a to su medicinski benzin, odvijači, razni tipovi odvijača, presječići ovih malih trzalica, kao i u svakom videu, neću da nabrajam, vakum, to je to u suštini. Tu nam je telefon, kao što vidite on je dosta razbijen, ovako i u ok stanju, nije jako oštećen, samo je problem znači što je razbijeno staklo, to ćemo da zamenimo sad. Uz ovo smo dobili servis pak, imamo jako dobar display smo uzeli i dobili smo na poklon zaštitno staklo koje ćemo ugraditi na kraju kada budemo završili display sređivanje, ali čisto je ovako izgleda display koji je poput originala, znači upakovan je vrh, prezadovoljan sam, kvalitet je full. Ovdje čak ima copy, original, quality, color, model, sve ima znači na kutiji. I da krenemo u disassembly. Prvo što bih odradio, naravno, izvadit ćemo karticu. Dobro je, nije polomljena fiokica. I krećemo da otvaramo sa trzalicom. Preporučio bih i ovaj vakum. Njega možete lepo obrisati pre nego što ga koristite i površinu. Korišćenja možda može se ispolira povrhom, vidjet ću. Jako su dobri ovi vakumi. Ovako slobodno priđite ovdje bliže. Ovo je u slučaju da je nekada otvoran telefon pa će biti lakše za skidanje.
lako se otvara. Ovaj telefon je savršen, baterija u savršenom stanju koliko vidim. Nema šta samo da ga prepakujem. Sad šta ćemo s ovim membranom i ja i njih skinu. Pravit će nam problem samo posle kad budemo sklapali telefon. Odveli šafove, evo ih ovdje. Sljedeće što radimo je skidamo frame. Bukvalno je pa sam izgled. Ovdje bi ja očistio sve što mogu, maksimalno četkicu. Našli smo neku četkicu. Skidamo bateriju sa spatulicama, ona se nalazi ovdje, izuzetno velika baterija. Kamere su integrisane direktno na ploču koliko ja vidim, tako da njih isto nadiramo. Isto ovo limčić kao i kod onih modela se vidi kao da je skidan, u stvari ja mislim da je takav, veoma je tanak materijal i onda se deformiše. Kod ovog modela imamo samo jedan koaksijalni kabel, kod novih modela imamo dva, vjerovatno zbog 5G mreže. I ništa, pošto smo skinuli ovdje bateriju, skidamo pločicu, to jest flat koji drži sve zajedno, ovako lagano. Ovo je bitno da ga ne oštetite. Evo ga. Skinemo display ili ćemo ga prodati tako. Ovdje skidamo ovaj kablić. Ovo je fingerprint i njega skidamo. Stavit ćemo ovdje dole da nam bude pri ruci kad budemo montirali na drugi telefon. Sve to s ovim. Lagano se skida. Možda ćemo konektor malo očistiti samo. Sad bi trebalo ovu pločicu skidati. Ona kao i kod svakog modela je zalepljena malo lepkom od ispod, tako da to je malo teže. Moramo izuzetno pazimo na ove flatove da ih ne pokidamo. Znači skinuli smo njega. Sačuvat ćemo ovaj lepak kad budemo vraćali na drugi display. Dalje proces je skida se gornji deo, to je sama ploča. Ona drži jedan vijak crne boje. Sad bi ono samo trebalo da izađe na gore.
Kao što vidite, ja mislim da je ovo najlaganija ploča koju sam ikad izvadio iz Samsunga. Onda dolazimo do baterije, nju sad skidamo na davno poznati način. Benzin. Tu. Budite pažljivi, riskiramo. Onda prebacimo sve što je na drugom displeju, na novi displej. Evo ga novi, sad ćemo ga izvedimo. Ovo ćemo samo da... To će nam trebati jedan novi lepko, loktaj.
sad vraćamo nazad komponente. Prvo što ćemo krenuti je matična ploča. Ne treba vam puno vremena da sklopite sam telefon. Ukoliko koristite 71, 52 je katastrofa, znači baš se bio namučen kad sam gradio. Sljedeće je baterija. Mi ćemo trenutno samo da pozicioniramo, pa ćemo kasnije da položamo. To je otprilike to. To je to. Nemate potrebe da je lepite, zato što on već ima onaj lepak od ozdo. Naravno će to da nam legne ako trenutno nije. Kad je budemo stegli zajedno sa svim ostalim elementima. Ide flat, pa onda povezujemo sa ostalom. Samo provjerim da nešto nisam izostavio, nisam. Dobro. Znači kada još dođete na ovdje, posle ide brzo. Pazite samo ovaj flat, oštetite. To smo povezali, sad idemo na bateriju, da povežemo. Baterija je povezana. Vraćamo ostale komponente ovako. Nešto sad stežemo display. Nema što, sigurno će raditi ako ne radi ništa. Idemo trenutak istine, da li će upaliti. Jej, pali. Ispalio se i frame, čekaj, zato što nije slomio display. Palimo šta smo mi kupili, ovo kakav display. Ovo vam je najbliže original koji postoji na tržištu.
Tako da eto ljudi, ovo radi, mi ćemo ovo sada sastavimo, poklopac i sve ostalo, da se suši i onda ide na prodaju. Neću vam snimati drugi telefon kako budem rasturao, ostanite na kanalu, bit će još dosta videa, a možda ću vam raditi još neke nove telefone. Ovaj serijal sam počeo čisto da bi vama prikazao da možete sami popraviti svoj telefon za male pare ili prodati ili kupiti. Uglavnom dobit ćete update da li sam prodao telefone, koliko sam ih prodao ili ti koliko sam zaradio. Evo, zalepili smo i poklopac, čekat ćemo da se osuši, zatim prelazimo na onaj drugi beli telefon, isti takav. I evo nas na kraju. Malo sam umoran, kao što se vidi po meni, ali završio sam oba telefona. Isto evo snimam oba, snimao sam samo ovaj crni, zato što nebitno je u suštini, isti je model, isti su potpuno od istog čovjeka sam kupio oba telefona, oba displeja su isto kvaliteta, kao što vidite oba rade, bukvalno i jedan i drugi su odlični. Čak moram nešto napomenuti, uz jedan, u ovom belom telefonu sam dobio SanDisk memorijsku karticu 32 GB. Samo memorijska ta 32 GB vredi 2000 dinara. Malo mog rada, malo delova. Telefon radi perfektno, znači čak šta više, ja mislim da radi bolje od A55. Hvala na gledanju videa, vidimo se u narednom klipu i ćao.